Krvavi mesec je izašao i zlo se budi. Gospodin Bradley dolazi u kafanu da pronađe majstora Gregorija. Bradley mu kaže da u blizini drže devojku koja izgleda kao bolesna. Majstor Gregori kaže da više ne radi onostrane stvari. Čovek koji stoji u blizini podsjeća Grigorija da je vitez i gde mu je onda čast. Bradley pokušava da objasni čoveku u kafani da se ne petlja sa majstorom Gregorijem, ali ne uspeva i Gregori ga poseče u par udaraca, iako je starac prilično pijan. Majstor Gregori se slaže i on i Bradley stižu do devojke sa potrebnim alatima. Gospodar Gregori se naginje devojci i traži od nje da se otkrije. On isteruje zlog duha iz devojke i on počinje da leti kroz vazduh. Kasnije se materijalizuje u ženu koja je jasno upoznata sa majstorom Gregorijem. Ona opčini Bradleya, ali je starac sprečava u tome jer to podstiče njene moći. Ubrzo se pretvara u zmaja, na nju bacaju srebrnu mrežu koju jedva drže u rukama. Muškarci je bacaju iza rešetaka, samo da bi pronašli Bradleya zatvorenog zajedno sa čarobnicom, a majstor Gregori nema drugog izbora nego da spali kavez sa Malkinom. Osim što žena ne umre, ona se pretvara u zmaja i odleti, a starac se dere da će je pronaći i ubiti. Mladi Tom trči kroz šumu i lovi životinje, ali se pojavljuje njegova sestra i kaže da mora da nahrani svinje. On se razboli i zamoli sestru da pozove njegovu majku koja smiruje sina. Majstor Grigorije dolazi njihovoj kući i kaže da zna za 7. sina od 7. sina, koji živi u kući. Ispituje decu, pokušavajući da otkrije ko je 7. sin. Ubrzo mladić ustaje sa svog mesta i predstavlja se. Thomas Ward, otac kaže da je jak i oni počinju da se nadmeću. Thomas objašnjava svojoj majci da je u svojim vizijama video majstora Grigorija. Žena se dugo opire, ali kada shvati da je rastanak sa sinom neizbežan, blagosilja ga i podsjeća da se u njemu krije velika moć. Ona i starac otplove od kuće. Žena traži da Thomas bude siguran, ali starac kaže da to ne može obećati. Malkin leti kući i vidi svoju sestru, koju je spalio majstor Gregori, ona skida masku i vraća lice. Ona tada udahnjuje život napuštenom zamku. Majstor Gregori i Toma uplove u grad, a starac šalje mladića u kupovinu, a on sam odlazi u kafanu na piće. Iznenada, primećuje devojku koja mu je zadužena. Svi misle da je veštica i nekuda je vode. Mladić ih prevari i vodi devojku sa sobom, govoreći da je on Grigorijev šegrt i da će se samo obračunati sa njom. Ali zauzvrat traži da donese hranu, koju je starac tražio da kupi. Thomas uzima devojku i seče konopce na njenim rukama. Ona kaže da vidi šta sledi i traži od dečaka da zatvori oči, nakon čega ona nestaje. Ispostavilo se da je devojčica ćerka Lizi, Malkinove sestre, i sastaje se sa vešticom kada se vrati kući. Malkin izlazi na balkon i vrišti da se vratila kraljica Tame, a krvavi mesec će sve ispraviti. Majstor Grigorije i Toma šetaju šumom, a mladić pita starca o njegovim prethodnim šegrtima. Gospodar Grigorije govori o njihovoj svrsi. Oni su veštaci. On takođe govori o prošlom šegrtu koji je poginuo u bici sa Malkinom. Thomas gubi svest od vizija koje uključuju Malkina i budi se u čamcu koji vozi Fang, njihov pomagač. Doplove u kovačnicu i naoružaju se. Tapiserija kaže za 1007 sinova, ali starac kaže da je to stara tapiserija, a sada ih nema, od svih sinova su ostali samo oni. Njihova obuka je trebalo da traje 10 godina, ali zbog skorog krvnog meseca imaju oko nedelju dana. Toma ne razume kako je to moguće učiniti za 1 nedelju, ali starac mu ništa ne objašnjava. Usred noći mladić čuje poziv u pomoć, hvata mač i fenjer i odlazi do izvora zvuka. Thomas vidi oklop, ispod kojeg se krije kostur. Dok se udaljava od njih, oni ožive i napadaju momka. Izbegava svaki udarac čudovišta, ali onda dolazi i odlazi, zamalo ubijajući Thomasa. Ubrzo mu u pomoć stiže majstor Gregori i obračunava se sa gomilom oklopa. Starac kaže da je mladić nesposoban ni za šta, nije kao 7. sin i zadaje mu batine, ali na kraju borbe Thomas baci svoj mač skoro u glavu majstora Grigorija i to ga natera da veruje u dečakovu snagu. Oni počinju svoju obuku i majstor Gregori ga obaveštava o svim detaljima njihovog nemirnog života, ali kada je reč o Malkinu, starac kaže da mladić mora da je prepusti njemu. Grupa atentatora je dovedena do same čarobnice, ali jedan od njih na trenutak gleda ženu i ona ga ubija, nakon čega odbija sve ostale plaćenike. Alisa govori majci da se plaši Malkina, ali je majka uverava da će oni, kada dođe krvavi mesec, zavladati svetom i neće morati da se kriju. Lizi šalje svoju ćerku da pripazi na vešticu. Iznenada se pojavljuje pored Thomasa i kada se dodirnu, između njih bljesne plava iskra. Devojka kaže da to znači da će ići ruku pod ruku za ceo život. Praktično se ljube, ali ih ometa Fangovo hrkanje. Alisa pokušava da savije dečaka na tamnu stranu, ali ubrzo shvata da ne pripada ni jednoj strani. U zoru, majstor Gregori je pozvan kod inkvizitora. On i Thomas su dovedeni u zamak i starcu daju zlato. Odlazi do čudovišta koje je uhvatio. To je ogroman medved,
koji raskida kavez i napada. Majstor Gregori baca srebrnu prašinu i medved se pretvara u čoveka, sa kojim Tomas i njegov učitelj pokušavaju da se izbore. On je veoma jak protivnik i uspeva ponovo da se pretvori u medveda, ali ovog puta ga Tomas gađa polenom i vezuju čoveka. Muškarci odozgo ga polivaju uljem, a starac daje Tomasu baklju u ruke da ga zapali, ali mladić okleva da to učini, govoreći da nije kao oni. Starac uzima baklju i baca je. Na odlasku, majstor Gregori dobija zlato i prekori Tomasa što nije izvršio svoju dužnost, učeći ga da ubija veštice umesto da ih spasava. Toma ostaje, a starac odlazi u konjskoj zaprezi. Alisa, koja se sve ovo vreme skrivala, prilazi dečaku i pita ga kako je. Tomas govori o tome kako ne može postati poput svog učitelja. Devojka kaže da plava iskra ne može da znači ništa, a podsjeća ga i da je i sam majstor Gregori jednom bio zaljubljen u vešticu. Tomas zamoli devojku da zatvori oči i poljubi je. Vode ljubav, a devojka kaže da želi da ostane sa njim zauvek. Zajedno prave plan akcije. Tomas kaže da želi da odvede devojku na mesto gde svi ne bi znali ko je ona ili ko je on. Mladu vešticu posjećuju vizije predstojećeg haosa i odlučuje da se mora vratiti svom učitelju. Alisa kaže da se ne možeš sakriti od sudbine. Majstor Gregori se sastaje sa Tomasom i govori mu o svojoj ljubavi prema Malkin koja nije uvek bila tako zla. Saznala je da je majstor Grigorije oženjen i ubila mu ženu, ljubomorna na njegovu sreću. Starac ju je uhvatio, lažući da je voli, vezao je i zatvorio u tamnicu. Mislio je da će ovaj zatvor zadržati ženu, ali se prevario. Sada je svaka smrt na savesti majstora Grigorija. Starac mu pokazuje grob svoje žene i kaže mu da je zato tako strog prema njemu. Gospodar Grigorije ga poziva da ubije svaku vešticu koju sretne na svom putu. Krenuli su ka Paminoj kuli, gde je Malkin, ali na putu njihovu konjsku zapregu pregazi Bogart. To je slepo i ogromno stvorenje koje živi pod zemljom. Pojavljuje se iz zemlje i oni moraju da skoče u vodu sa ogromne stene. Pomaže im ribar i odvodi ih u svoj čamac, ali se ispostavlja da se Bogart ne plaši vode i skače za njima. Tomas ubija čudovište i pada sa njim sa ogromnog vodopada, a kada izađe iz vode, Lizi će ga ubiti kako bi ga udaljila od svoje ćerke. Ona ga umalo ne povredi, ali mladića spasava medaljon na grudima. Lizi je šokirana medaljonom, jer ima ogromnu moć, pretvara se u zmaja i odleće. Tomas dolazi svom učitelju, koji je srećan što je pobedio Bogarta i čak preživeo, a dečak mu pokazuje medaljon. Učitelj mu kaže da mu je majka veštica i da je ukrala ovaj medaljon od Malkin, zbog čega je majstor Gregori mogao da je zatvori. Ispostavilo se da je Tomas potomak veštice koji je i sam postao veštak. Mlada veštica je skočila sa svog mesta, rešena da nastavi svojim putem. U međuvremenu, Malkin kaže Alice da, ako želi da njen ljubavnik preživi, mora da mu ukrade Amailiju i vrati joj je. Kasnije, veštica šalje svoje sluge u grad da ga unište, a jedno od čudovišta čak i pojede sveštenika. Tomasova majka se pojavljuje u gradu i štiti stanovnike ubivši jednu vešticu, ali Malkin se pojavljuje pored nje i ubija je čak ni ne ostavljajući njen leš, žena se jednostavno pretvara u pepeo i leprša kroz vazduh. Fang i majstor Gregori osjećaju da nešto nije u redu i odlaze da izviđaju oblast ispred sebe, dok se Alice iznenada pojavljuje iz žbunja i traži od Tomasa da pobegne sa njom, rekavši da se predomislila. Gospodar Grigorije se vraća i veže je lancem. Naređuje Tomasu da skupi drva da je spali, ali dečak brani svoju voljenu. Ona mu otima Amailiju pre nego što Tomas vidi i on je pušta. Devojka beži i majstor Gregori ga podsjeća da mu je ona ukrala Amailiju i Tomas trči za njom. Stvari očigledno ne idu po njegovom planu i sluge tame ga čekaju u šumi da ga napadnu. Majstor Grigorije to vidi i zalaže se za svog šegrta, jer ni njega ne može izgubiti, ali je na kraju kidnapovan. Tomas pada sa velike litice i preživi. Dolazi mu duh njegove majke. Ona kaže da je mrtva i uliva mu veru, jer je on jedini sin od 7. sina i sin veštice. Samo on može posjedovati Amailiju i spasiti svet. Tomas uzima štap svog gospodara, koji je ležao u blizini, i spašava Fanga dajući mu štap. Alice saznaje da je njen ljubavnik mrtav jer je Lizi poslala sluge tame za njom. Majstora Gregorija dovode Malkin, a žena ga opčini, njena moć sa Amailijom je zapanjujuća. Alisa otima Amailiju sa Malkinovog vrata tačno usred hipnoze koju je sproveo majstor Gregori, skoro da pobegne, ali na nju se obruši stub i devojka izgubi kamen ispod sebe. Tomas diskretno dolazi na mesto bitke pokušavajući da pronađe svoju Amailiju i pronalazi je. Dođe mu velika sila i njegov štap se zapali od vatre. Gospodar Grigorije se suočava sa slugom Malkinom, traži od njega da se bori kao čovek a ne kao zmaj ali još uvek ranjava gospodara Gregorija, koji je imao vremena da oslabi u zatočeništvu. Tomas spasava život svojoj voljenoj, njegova snaga je zaprepašćujuća. Gospodar Grigorije ubija slugu Malkina dok se na spratu vodi glavna bitka.
Dve sestre, Liza i Malkin, se svađaju, nimalo ne štedeći jedna drugu. Pred Alisom, Malkin ubija njenu majku i niko tu ne može ništa. Gospodar Grigorije traži da niko ne ulazi u Malkinov zamak i odlazi sam. Pokušava da prevari vešticu na smrt, ali ne uspeva i Tomas ju je dokrajčio svojim preciznim lovačkim bacanjem, koji je proveo život bruseći u šumi. Zatim spaljuje vešticu vatrom iz štapa, a njegov učitelj ga inicira u veštičarenje, označavajući ga na ruci. Na odlasku ga sreće Alice, koja ne može da prihvati Tomasovu sudbinu, jer sada ne mogu da budu zajedno, pošto je Tomas izabrao da bude veštak. Poljube se i devojka nestane. Padaju mu reči da će se uskoro sresti. Tomas saznaje da je to sada njegova koliba i očnjak ga preuzima, dok sam majstor Gregori ide na put. Sada će on i Fang loviti veštice, jer je njegova sudbina da bude 7. sin. Ako želite da podržite moj rad, ostavite like, subscribeujte se i uključite zvonce obaveštenja kako ne biste propustili film. Ostavite vaše mišljenje o filmu u komentarima. Hvala vam na podršci, vidimo se u sljedećem videu.